Tu sam gledao, ne znam, neko je rekao, to je strašan argument, rekao je, voda za piće u Beogradu neće biti ispravna mesecima. Dakle, će voda da bude za 2 miliona ljudi, 2,5 miliona ljudi. Znači, jednostavno, niko ne priča o tome. I sad, Vučić hoće da priča sa ekspertima, što znači da je on ekspert. Mislim, to znači da je on ekspert, jer ako hoće priča sa ekspertima, mislim, on je onda ekspert za litiju, mislim, što u najmanju ruku malo smešno, ali tako. Ja nisam vidio za sada nekog eksperta koga su oni stvarno istakli, a da je nešto rekao pozitivno. Znači, ona izvešta Rio Tinta u kome, ta studija njihova kao bezbednosti, u kojoj nema imena ni jednog autora, gde nije navedena ni jedna studija, nego onako, mislim, kao to može, nova tehnologija, Trtmileva i tako dalje. U istom tom trenutku Australija zabranjuje rudarenje litijuma, Amerika zabranjuje rudarenje litijuma, tako. Sve jasno, razumeš ovog. I to će biti nešto što će da bude ovoga. Umeđu vremenu je Vučić ponudio referendum o svojoj ostavci, mi znamo kako prolaze referendum u Srbiji, kako treba. Nove izbore, znamo kakvi su bili prošli izbori, tako. I to će ići dalje u jednu nestabilnost, sve veću i veću nestabilnost, tako da to ništa ne valja za Srbiju. Znaš, ništa ne valja za Srbiju.